Dobar dan, dobrodošli nazad na naš Trevi kanal. Ako se pitate zašto se smijem, zato što sam jako ishajpovan da ovo radim, jer ovo nismo radili jako dugo i mnogo je od tu nostalgiju iz 2019. 20. i 21. gde su Štreberi zapravo bili najjača komuna u Srbiji, najjača komuna, ne mogu da grešim dušu, imali smo i po 500 ljudi u live-u, kada su instalirali recimo Windows 11 koji tek trebao da izađe i kada smo pokušavali da zaobiđemo sve ono što Windows 11 i njegov TPM 2.0 donosi sa instalacijom, ne di Bože. I na taj period sam jako ponosan i ovo me podsjeća na to. S jedne strane imam dva monitora, kameru prikačenu na PC, svetlo jedno veliko i imamo klasičan OBS ekran. Šta hoću da postavim? Hoću da se vratimo u tu neku Štreberi koru, gde ja izaberem neku vest. Ajde sroko. Svi koji ste pratili Štreberi znali ste da smo uvek nedeljom oko 10 sati imali jedan kvalitetan live gde smo nešto radili. U toku nedelje je bio takođe live gde smo testirali nešto, recimo procesor jaču kartu i to smo radili uživo. Ali nedeljom smo uvek imali nešto, neki live gde sam ja sa vama gradio neki odnos, prenosili smo vesti i sa druge strane uvek, da kažemo gradili smo to Štreberi komunu, ali kako su mi stisle obaveze, kako posle koja sam malo pregovorio kod svega ovoga, imam neku želju internu da vam vratim se ovom. Zašto to kažem? Zato što mnogo sam zadnjih godina pregoreo u tome da napravim neku priču. Ne sa Štreberiju. Znači jednostavno moja porodica i ja vodimo neke poslove, lepo stojimo sa svime time, držimo se zajedno i u celoj toj priči sam pregoreo, pošto imam mnogo obaveza i izgubio, da kažemo, na neki način toliko ljubav prema svemu tome. Znate, sve radim na silu. Znači, pod bolovima, na silu, moranjem, ali ovo, kada pogledam jedan drugi ekran, stvarno ovo volim. Danas sam spremio jednu vest za vas koja se tiče apsolutno svih nas, ali pre nego što pričamo na vest, hoću da se zamolim da ukoliko je moguće, naša komuna je jako mala, znači Štreberi komuna je jako mala, ako video pukne ima 20 pregleda, to zavisi od algoritma, ako ne pukne ima 500 do 1000, ja to smatram jako malom komunom, ali sama analitika govori da naša komuna je jako dobra. I šta sad hoću od vas? Hoću od vas da vas zamolim da pogledate ovaj video do kraja i da mi kažete šta mislite, da li vam se ovaj format vesti sviđa, jer ne želim da dođete ko na TikTok. Jednostavno ja na neki način odbijam da se prilagodim tom trendu gde ćete vi doći u neki kanal, u 2 minuta da vam izdeklamujem što više, što manje i da dobijete dopaminsku injekciju i swipe up, idemo na sledeći TikTok ili short s YouTube. Naravno, imamo TikTokove i shortove, ali to jednostavno nije za moju dušu, to nekako radim usputno, ali ovo, što ću sada prikazati, iskreno za moju dušu. I volim da čujem da li se vam ovo sviđa, jer na kraju krajeva, ukoliko vam se ne sviđa, nema poenta da ovo radimo. Ako vam se sviđa i ako vidim pozitivan feedback sa vaše strane, ok, nastavljamo dalje. Zašto ovo radim? Ovo je jedna vrsta filtera za ceo YouTube. Da kažemo jedno sito kroz koje želim da vi prođete i ukoliko ste pravi nerdi Štreberi, vi ćete ovaj video do kraja. I onda ćete skapirati da ćete kroz taj video nešto naučiti, biće 5-10 minuta, nije bitno prići koliko treba, ali naučit ćete neke stvari i čućete vesti iz moje perspektive i naravno hoću da se vi uključite i da mi kažete svoje mišljenje. To je poenta sada neki način ovog. Znači jednostavno hoću da pusti se ovo, da izađe neka ljudskost iz mene, a ne da budem kao Schwarzenegger i Terminator. I'll be back. Ok, ajde da se vratimo sada. Šta hoću vam prikažem? Hoću vam prikažem da imamo ovu stvar, a to je da je AMD nedavno objavio svojim partnerima, tačnije kompanijama kao što su Asus, XFX, Sapphire i ostali, da će njihov kit, a to podrazumeva čip i memoriju, poskupiti za 10%. Ok, svi dobro znate kakva je situacija u veštačkoj inteligenciji, kakav je AI boom i koliko je stvarno memorije, koliko smo stvarno škriptu sa memorijom, tako da ovo nije čudo, ali ako se pitate zašto je AMD najavio da će njihov kit poskupiti, vi dobro znate da AMD je kompanija koja proizvodi samo čipove. Znači on ima čip, kupi memoriju od Microna, od Samsunga i tu memoriju jednostavno stavi u svoj čip i to je to. Ali zašto bi AMD poskupio svoj kit? Ako oni ne prave memoriju, već prave samo čip oko memorije, zašto to poskupljava? Pa zato što ove imate i kod nas, ali samo jedna napomena pre nego što vam kažem zašto AMD poskupljava i kakva je celo lanac u celo tome, hoću da vam pokažem da ovo zapravo nije zvanična informacija, ovo je informacija
od supply chaina koji je dobio video card supply chain je, da kažemo, lanac u snabdevanju, tako da od neke kompanije kao što recimo Safir ili Vastermore video card je dobio informaciju i preneo je to na nama. To imate naravno i kod nas na Štreberju sajtu, ali ono što hoću da vam kažem zašto grafičke kartice poskupljuju, to je zato što memorija najveći troši. Kao što vidite ovde na grafikonu, sad ću da vam lepo pokažem, kao što vidite na grafikonu imate VRAM, tačnije memoriju, i 80% cene grafičke kartice čini ta memorija. I u celom lancu, pored memorije, imate, pored same memorije, koja je 80% cene, kao što je neka predikcija, imate čip, imate samo hlađenje, imate PCB i sav dizajn koji ide uz to. Sada, ovde ne poskuplje grafička kartica. Ovde poskuplje memorija, ali kakve veze sada memorija ima ako AMD pravi taj čip, a memoriju kupuje od ostalih? E pa, on ima zapravo i tekako važnosti. Rekli smo da 10% poskuplji kit, a on je i tekako važan zato što, šta je kit? Kit je jednostavno kombinacija grafičkog čipa, to je onaj RDNA čip kod AMD-a ili pandan kod NVIDIA, neki drugi čip njihova, u zavisnosti od generacije, i GDDR memorija. Ali kao što sam rekao, memorija AMD kupuje od Samsunga, Hynixa, Microna i ona poskupljuje. A kada ona poskupljuje, ceo taj kit znači da poskupljuje. Što znači? AMD pravi čip, on ne poskupljuje, s druge strane memorija kupuje od svojih partnera, a memorija je tekako malo, znate da je i tekako poskupila memorija i da će novi telefon imati do 30% veću cenu, tako da je ovo i tekako logičan potez, ali ako se AMD ovde oglasio, nije se oglasio NVIDIA, i ovo povećanje možemo očekivati od jula. Sada, normalno je da nemamo već na prvim lancima, ali ako grafička karta poskupi, recimo ovaj kit poskupi u julu, očekivano je da prvi neki samplovi ili da kažemo supply, lanac tih nabavka stigne negde u avgust, septembar i da mi realno vidimo tad povećanje cena. Ali, kao što dobro znate, to bi se desilo sa padom cena, videli bi tek za 3-4 meseca, ali kada reč o poskupljenju cena, to vidimo apsolutno odmah. I šta je zapravo kit? Ajde prodajte kit, to je GPU čip i sama memorija koju kupuje. Sa druge strane, to kada kupi, kada prodaje svojim partnerima kao što je Safir, Asus, XFX, MSI, Gigabyte i drugi, oni uzmu svoj PCB je naravno to ona matična ploča gde se sve to lepi, ali te kompanije moraju ispoštovati neke stvari kako bi taj PCB funkcionisao na pravi način, tako da po AMD-ovim uvetima Safir, Asus, MSI napravi taj PCB, zalepi memoriju, stavi hladnjake, stavi VRM sekciju, napravi svoj dizajn i onda tu karticu jednostavno isporuči kod vas. E sada, ako 10% poskupljuje kit, mi možemo očekivati da će neka finalna cena biti 6 do 7% veća kod nas u prodavnicama. Ali ono što je problematično jeste to da cene grafičkih kartica kod nas u maloprodaji, kao što gledate, RTX 5070 ima cenu od 630 €. I ona je trenutno stabilna, ovakva grafička kartica je i tekako primamljiva, sa druge strane imate 9070 GRE, grafičku karticu koju ćete već vidjeti sutra kod nas na recenziji, on ima trenutno cenu oko nekih 650 €, ali ako očekujemo ovo povećanje, ta grafička kartica bi trebalo da bude nekih 690 €. S druge strane, obično 9070 ima 700 €, što će značiti da će imati oko 740 € i XT verzija ima 715 €, što znači da će ova grafička karta imati 762 €. Da li možemo očekivati povećanje od strane NVIDIA? Možemo. Da li će biti tiho ili zvanično? Ne znamo, ali ako je AMD odlučio da poskupi svoj kit, znači grafičku kartu, grafički čip i memoriju, onda možemo očekivati i od NVIDIA i od Intela da će se to isto desiti sa svojim grafičkim kartom. Sa druge strane, zato je da mi gledamo i mađarsko tržište, tako da kod Mađara RTX 5070 je oko 580 €, GRE je 560, vidite sve lepo ovdje na grafikonima, 587 je običan 9070 i oko 670 € je XT verzija. Sada, ako se desi to povećanje, ovo samo ide u prilog NVIDIA, ali možda će NVIDIA krenuti na taj potez da poskupe svoje grafičke karte i da se ovde zapravo ništa ne promijeni, nego da na ovu cenu dodamo još, pa će RTX 5070 koštati nekih 600 €. To je neka priča za kod nas. E sad, 5070 se ovde ne mrda. To je neka referentna linija
kao što rekao, da li će biti povećanje cene, ne znamo, očekuje se, ali ono što nas očekuje jeste da će AMD sigurno poskupiti, jer kao dobro što znate, gde ima dima, tu ima i vatre. Poenta je sledeća. Poenta je da memorija neće uskoro pojeftiniti. Da li će biti dostupna? Neće to AMD, Intel, Nvidia i svi ostali pokušavaju na neki način da dođu do što više memorije, ali kao što dobro znate, Nvidia akcije su jako visoke i to sve zahvaljujući boomu u AI industriji i njih jednostavno ne zanimaju grafičke kartice. Da li će izaći super edicija negde u oktobru, septembru ili novembru, ja se iskreno nadam i imam neke informacije da će do toga doći, ali situacija je jako loša, možemo očekivati da i poskupe cene, ali da se smanji na neki način broj grafičkih kartica koje se nalaze na tržištu, pa ste recimo videli da Asusov ROG, oni 5090 12 edition košta 7500 evra, to je sve zbog i 20 edicije i što je limitirana, ali sa druge strane, zato što ta grafička karta ima dosta memorija, ta memorija te kako košta, kao što smo rekli, 80% cene te grafičke karte je zapravo u memoriji. Sa druge strane, ako se pitaš koju grafičku kartu da kupiš, i pre poskupljenja i nakon poskupljenja RTX 5070 prideluje kao jako ozbiljan izbor. Vidjet ćete recenziju sutra RX 9070 GRE grafičke karte od 12 GB, nju su potpuno zasekli. Znači imate 4 GB manje memorije, imate 192 bita memorijsku magistralu i sa druge strane imate 48 umesto 56 i 64 kompjuter jedinice, što znači da je ozbiljno sakaćeno u odnosu na standardnu 9070 kartu. Kao što dobro znate, kada radite neki čip, radite ga maksimum, kada imate otpad, sekljete ga, dobijete neku slabiju kartu, kada i tu imate otpad, sekljete ga, pa dobijete još neku slabiju kartu, kao što je GRE. Ali GRE nije nova karta, vidjet ćete da je već godinu dana na tržištu u Kini, ali dobili su pravo nalepnicu i kutiju da je distribuiraju globalno. Pored RTX 5070 ovde na grafikonu, nemam zapravo RX 960 XT od 6 GB koja je jako dobra karta i volim da čujem vaše mišljenje o tome šta mislite kako će situacija ovde razvijeti, jer ovo nije normalno da grafičke karte koštaju ovoliko koliko koštaju. Da li će cena padati kao što vidite? Neće. Da li će broj grafičkih karti za tržištu skakati? Neće. Tako da jedino logično jeste da grafičke karte tu gore, pa ko ima para neka kupi, ako jednostavno nema para, neka gane nešto polovi, kao što dobro znate, FSR 4, koliko vidim, na neki način će doći na stare grafičke karte iz Radeona, ali DLSS 4 i 4.5 imate potpuno na i starim kartama, kao što recimo RTX 2060, koji je ono najniži segment koji podržava DLSS, tako da pišite u komentarima kako smatrate da će ići ova situacija u grafičkoj industriji i što tiče memorije, kada mislite da će ova situacija se smiri. I obavezno, molim vas, ukoliko imate vremena, ukoliko ste gledate ceo video do kraja, baš me zanima kako vam se sviđa ovo što danas uradili. Ali još jednom, ćao.